zaustavlja igru Jesus Helmanzano i čekaćemo očigledno asistenciju. Potencijalni penal za ekipu Milana, Gobeljić je tamo bio u bloku i vidjet ćemo da li će to karakterisati kao igru rukom za najstrožu kaznu već u 7. minutu. To bi bila velika šteta da vidimo još jednom taj trenutak, taj udarac Krunića. Da, da, jeste ovde pogodila Gobeljića lopta u ruku i gledat će očigledno videotehnologiju Jesus Helmanzano. Bez ikakve dileme, u ruku je pogodila Gobeljića lopta i da vidimo, odmahuje glavom. Šta će na kraju pokazati? Pokazuje, dakle, Španac da će to biti penal za ekipu Milana zbog Gobeljićevog igranja rukom. Velika šteta, vrlo loš početak utakmice za Crvenu zvezdu. I Milan sada ima mnogo sreće posle ovog bloka Gobeljića. Namera nije postojala, ali naravno uticao je na igru, tako da će Milan Borjan već u 8. minutu posle asistencije videotehnologije biti na ispitu. Frankesije, on uglavnom šutira penale kod Milana. Hajmo Milane! Osmi minut. Može li Milan Borjan da odbrani penal jednom od najboljih Milanovih fudbalera? Činio je to nebrojano puta za ekipu Crvene zvezde. Kessié i Borjan. Kessié 1:0 za ekipu Milana. 9. minut susreta, strelaca penala, reprezentativac obale Slonovače Frank Kessié.